Mali nějaký jízda. Ajde do Stevena. Ajde. Hlavní, ajde. Vy jste hlavní. A ove kruške? To je za rakiju. To je od komši. A? Komšiluk. Svaka čast. Malina je plemenito voće. Pa Bože zdravlje, iduće godine sve to ide pod mrežu. Ma kak je to? I nas sad su ne stavljene na stubove, u smislu kao špalina. E, mreža je, s obzirom na grad i ostalo. Ma i ide sistem kap po kap. Eto. Nema, bez ulaganja nema ništa. Proleto smo ih nasadila, vidit ćeš kako izgledaju vek. A, evo ga, bravo. I to je dobro da se ne svaštari, znači čovjek se reši to i onda ga svi znaju radi to i gotovo. Ovo je sve vaše ili komši? I ove kuće? A ne, nego malinjak i ovaj deo što se ne radi isto naš, koji ćemo da parcelišemo sve i ovo... Dečko, i ovo sve tvoje ruke rade? Pa, većinom da. Većinom? Većinom. Čekaj, su berbe završene, vidim crveni su. Ne, ima još berba, ovo je Heritage dvorodna malina, ona radnja. Znači dve berbe. Dve berbe, prva je krajem juna kreće i završava se krajem jula, a druga berba kreće od sredine septembra pa do prvog mraza. Ko brine o plasmanu, ti, majka ili otac? Ja. I gde plasiraš? U maloprodaj. Malo prodajama, prodavnicama i ponešto na pijaci. Pa, prijateljima, poznanicima. Tako, evo, ja ću u buduće dolazim da kupim. Mama i tata se stide da idu na pijac, a on se ne stidi. Tako treba? Lele. Pa dobro, sad predsedniče. Čekaj, ja da kažem kako je. Mladi, sad ste mi dali, centrirali ste mi loptu. Mladi neće da rade, da ne kažu, evo ga ovaj seljak poljoprivrednik. A na zapadu su to farmeri. Bogati ljudi, dobro organizovani. Kod nas je sve to okrenuto drugačije. Vi ste farmeri, ali vam to niko nije javio. Možda da zimiš na vama, viš kako rađuje. Trenutno kako je sve na tamo. Boga mi. Slobodno možda se vidi. Svaki drugi, treći dan. Je li ovo gotovo? Da, jes. Mogu da provam. Kada dobije ovu bordu boju... U ovo slatko bašaš. Znači, spremno je za berbu kad dobije ovu brown, to jest bordo boju, onda lako se skida od te petiljke. Da, čim se pipne, evo ga, to je gotovo. Da, to je tako. Viš kako izgleda? E, kaže mi, ko ber? Piroćanci imaju jedan izraz koji ti možda ne znaš, srtkalo. Srtkalo. Pa, iskreno i nije baš nešto srtkalo. Lako se bere, nije drugo kad sazri, ona lako se skida od peteljke. Dobro, ali zrno po zrno. Pa, sada trenutno je pet. Ajde. Pet ara, tako da... Izvolite, predsjedniče, probajte. Gle, što je, ima. Slobodno. Ne volim ja da me... Ne viš kako izgleda. Svaka čast. I sve je to na samo tako. Slobodno. I slatko, baš je slatko. Pa, da, pošto ta sorta u trenutnu Srbiji još nije zastupljena, relativno je nova. Pa dobro ti... Većina je mešaju sa vrstom polka, ali nije ista jer ima već i... Ti bi mogao već i seminare držiš za malinu. Boga mi sve znaš. A i sa internetom si na ti. Da, u većinu, znači... Na internetu sve piše. Pa većinu problema sam imao što je na internetu, na srpskom jeziku nema u njoj. Internet sve može tamo, devojko ti ne može odbira. Kad ćemo te ženimo, nećemo još. Nemoj još. Trenutno još ne. Nemoj. Svaka vam čast. Bravo.